U domu učenika u mlekarskoj školi u narednoj školskoj godini ima mesta za 75 đaka i 15 studenata. Prvi upisni rok za učenike je do 20. jula. Inače, trend povećanja broja učenika je u toku kod nas od pre 4 godina, kad smo, na primjer, imali 35 učenika na početku, sada smo, prošle godine je bilo 53. Trenutno je blizu 30 učenika se upisalo, od toga 14 prvaka, što je takođe pozitivno i bolje, jer završilo je njih 9 maturanata, a već 14 prvaka imamo. Tako da, s obzirom na to da upisni rok prvi traje do 20. jula, mi očekujemo, naravno, da dođu i stariji učenici koji su već bili smešteni u domu, koji su prolazni razredi. Drugi upisni rok za učenike je od 24. do 27. avgusta. Upis se obavlja lično ili slanjem potrebne dokumentacije na adresu doma. Mi smo dom otvorenog tipa, od uvek bili, tako da su učenici iz svih srednjih škola iz Pirota. Cena je 5.358 dinara na mesečnom nivou, gde spadaju kompletna smešta i ishrana, sva tri obroka, pomoć nadzora vaspitača, bezbednost apsolutno na prvom mestu, higijena. Sobe su od 24 soba, 4 su bez kupatila, 20 su sa kupatilima, od 2 do 4 krevetnih. Iako je ovih dana prazan, kao i kada su učenici i studenti u njemu, dom se svakodnevno dezinfikuje i održava se higijena. Za mlade koji borave u domu obezbeđene su brojne sportske aktivnosti, sekcije iz oblasti kulture i drugi sadržaji. Na raspolaganju su im prostorije za društveni život, kao što je TV sala, internet klub, čitaonica svakako, tu je hol sa stolnim tenisom, naravno tu je dvorište doma škole, sportska sala i tako dalje. Sve ono što mladom čoveku treba i što je potrebno da uspešno završava svoje školske obaveze i organizuje svoj život i rad. Upisni rok za brucoše je od 1. do 16. septembra, za ostale studente od 16. septembra do 31. oktobra. Uskoro će učenicima mlekarske škole, ali i stanarima doma biti dostupan i letnjikovac, čija je izgradnja u toku, a bit će pojačan i video nadzor u školi i domu, dodaje Surlandžis.